Ponovo smo uživo i nastavljamo da pijemo našu kafu. Priključio nam se Srđan Škoro, novinar. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Može li jutarnja kafa ovako uživo uz jutarnju našu kafu? Može, odlično. Može, prija. Je li bolje nego... Je li volite sami da pijete kafu ili može ovako? Uvek u društvu. Uvek u društvu. Hoćemo da krenemo. Srđane, najprej malo da prelistamo novine. Evo, aktuelna tema danas jeste ono što se dešavalo ovih dana. Kiše, odgovorna vlast u Beogradu jer nije ulagala u infrastrukturu. Znamo šta u pojedinim delovima grada je došlo do nekih poplava. Pa kako vi to komentarišete? Pa mi gradimo Beograd na vodi, ali smo na kraju dobili Beograd pod vodom kompletno. Mi očigledno sad ćemo morati kad kažete gde stanujete da kažete nizvodno ili uzvodno od Slavije da bi ljudi znali bolje da se orijentišu, jer je to do te mere zapušteno, do te mere strašno, da ja stvarno nemam reći, to nije tolika kiša kad vi pogledate realno toliko velika i toliko ozbiljna za tolike i takve poplave. Znači, nikada nije deluje autoputa, nikada. Znači, od kad je napravljen, nisu bili poplavljeni. Neki delovi grada nikada nisu bili poplavljeni na ovakav način. Znači, ovo je prosto neverovatno i to samo govori o javašluku, o načinu kako se pristupa ovom gradu, o građevinskim poduhvatima, popločavanja i betoniranja svega i svačega šta vam dođe pod ruku, tako da vi sad imate jedno 5-6 u samom centru aktivnih gradilišta koje bez kraja, ne zna se ni kad će se završiti, ni kako, ni nešto liče, ljudi su dovedeni u situaciju, recimo potez od Kraljice Marije 27. marta, ne mogu do prodavnice, ne znam gde da bace đubre, ne mogu pređu ulicu, ne mogu dođu do pijace. Pa reci, radi se, ali to je raskopano. Onda naravno sa kišama tu neko je duhovito napisao da je otprilike tu napravljena u 27. marta delta Nila, jer je to toliko blata od te iskopane zemlje, pa onda dođe voda, pa kiša i voda. Znači, potpuno jedna neprimerena reakcija. Vi vidite da se oni nisu pojavljivali. Vi imate gradonačelnika koji ne zna da je gradonačelnik, koji upozoravao građane da zatvaraju prozore. I vi vidite jednu situaciju koja je potpuno u civilizovan gradu, u civilizovanoj zemlji, zaista bi bila reakcija da ti ljudi moraju da podnesu svi jedan do drugog ostavke, da se povuku jer se vide da oni nisu za to. To se tačno vidi po njihovom ponašanju, po njihovim odgovorima, po njihovom nereagovanju na propast koju može da vidi svaki građanin ovog grada. A šta je moglo? Da li je moglo nešto da se uradi da, evo, s obzirom da su imali ove veće kiše, pa jeste vi videli njih negde u nekoj, kad su ove bujice, jeste ih vi videli negde na ulici da idu da pomažu ljudima? Ne. Jeste vi videli nekog od bilo koga od tih čelnika? Oni su sedeli i čekali da bujica prođe, oni sami kažu čim prođe kiša, pa ćemo onda, voda će se povući, pa ćemo vidjeti ovako ili onako. Juče su izašli, išli su u kod? Juče su izašli u one delove gde se još nije voda povukla. U Borču i ovče obećavaju neke priče, neke kanalizacije sledeće godine. A šta će biti do sledeće godine? Kako će ti ljudi živeti? Ko će njima nadoknaditi tu štetu? Drugo, znate, ova vlast je generalno i naseljavala te ljude. I to su njihove izvorište glasova kojima su dozvoljavali da grade nelegalno. Da grade nelegalno kuće i po Batajnici i po Ovči i po Borči. I tamo su se hvalili koliko uvek dobijaju glasova. I sad vam se to vrati na način da jednostavno to ne može da se urbanizuje, ne može tako da se živi. I ljudi naravno neće žive pod vodom non stop, jer je šteta ogromna. Znači, lična pre svega. Šta vama vredi da vam sad neko priča o kanalizaciji sledeće godine ako ste ovako vaše domaćinstvo uništeno i morate da ga obnovite odmah, a nemate od čega. I šta mislite, kako će ovo dalje da se odigrava? Šta će se dalje da se odigrava? Ovo će ići od poplave do poplave nove. To je jednostavno, kažem, jedna nebriga prema ljudima. Vi imate na sceni, znači, ljude koji zaista mrze sopstveni narod. Znači, od predsjednika pa na ovam. I oni ga na svakoga dana ponižavaju. Oni ga svakog dana ismevaju i svakog dana prave ludi. I to je ono što je poražavajuće. I ja se nadam da će doći trenutak kada će ti stanovnici ovoga grada, kada će građani Srbije ustati i reći nećemo više ovako da živimo.
Ja se nadam da će to biti na nekim izborima regularnim, koliko toliko, gde će izaći, kao što se evo u Turskoj dešava, da vama izađe na ponovljenim izborima, izađe 85% ljudi u Istanbulu. Znate koja je to izlaznost i koja je to svest? Ide pobedi kandidat u ujedinjene opozicije. Znači, to je ta mogućnost. Ili primera radi, vi gledajte šta se dešava u Češkoj. Je neki izveštaj Evropske komisije koji kaže da je premijer u sukobu interesa. To izađe 200.000 ljudi. Imamo ovde situaciju da premijerka se podsmeva izveštaj Evropske komisije. Kaže, to je smešno, naša. I niko se protiv toga ne bori. Oni im kažu tamo svašta. Ali zato ne smeta da ide u Rosiće tamo i da igra kolo sa raznim ljudima sa poternice ili ljudima koji su vode državne, odnosno sad se pokazalo ko su stvarni kanalizacioni otvori ove vlasti i vi tamo se skupljate i vi tamo pokazujete svoju moć i svoju bahatost. Evo, još na naslovnoj strani današnjeg lista. Danas imamo za gužve u Beogradu, predsednik okrivio bolji život građana koji kupuju kola. Evo, polovnjaci od 2000 evra povučeću odraz višeg standarda. Da li nam se zaista standard povećao? To je to ismevanje i ponižavanje upravo građana, ponižavanje njihove kakve takve inteligencije i to je direktno podsmevanje i življavanje čoveka kome se može da priča šta god hoće. Bukvalno kad god hoće, gde god hoće i na koji god način hoće. I to je jednostavno nedopustivo ponašanje. Na osnovu tog bahaćenja vi imate onda niže slojeve i to je ono što se kod našeg naroda zove ono dripačko ponašanje. Znate, kad vi imate dripačko ponašanje najviše vrha vlasti, onda oni koji su stvarno dripci, oni shvate da oni treba tako stvarno da se ponašaju. I gledajući njih, oni tako amazuju i napreduju. I to vam se dešava svaki dan. Otuda i ova prebijanja, otuda studenata, otuda i ovi napadi na sve ove ljudi. Otuda sve ovo što se dešava negativno upravo se generiše iz jednog centra. Tačnije, kreće od jednog čoveka, pa se to dalje širi do najsitnijih detalja, do Ovče, Borče ili do čega već hoćete. Da. Evo Nikola Jovanović, koji je inače čest gost naše televizije i sa kojim često pijemo jutarnju kafu, je privedena sa slušanja. Da li znate nešto o tom slučaju? Montiran proces bez dokaza, ne hapse se počinioci raznih krivičnih dela, a na sva komandna mesta dovode se 100% poslušni SNS kadrovi. Pa to je klasičan način, da vam kažem, zastrašivanje. Znate, počinio kao nije se odazvao na sudske pozive, onda vam pošalju policiju koja vas privede, onda vas drže tamo do tog nekog suđenja, onda kažu da je bila greška, da nisu trebali da dođu toliko rano, nego možda malo kasnije i da nije trebalo i ustanovi se i tako dalje. Ali to je vid, eto, jednostavno jedan vid zastrašivanja na koji svaki čovek, pa i o Nikola Jovanović, nažalost mora da se navikne i da se nastavi ta neka borba protiv upravo takvog ponašanja i ljudi sa vlasti koji generišu upravo to zastrašivanje. Istovremeno vi imate na sceni da se prećutkuje u bilo kom mediju, se prećutkuje recimo intervju Milovića, bivšeg načelnika policije, koji je najdirektnije optužio, znači, i ministra zdravlja i Vojislava Šešelja umešao za dvije. Znači, on je izneo niz takvih optužbi. Da posle toga, znači, postoji samo jedan način, a to je da tužilac reaguje i koliko to nije istina da privede pomenutog Milovića ili istog časa da privede sve te osobe o kojima on govori i da ga pozove i da traži dokaze za sve to što je izrečeno. To su jako ozbiljne optužbe za sam vrh vlasti, za samu vladu, za ljude koji su na sceni već tolike godine. I pogledajte to neko ćutanje, to neko zamagljivanje, niko živi, to jednostavno više ne, kao da rekao čovek i nikom ništa. I to govori dovoljno o tom. Ili se paralelno puštaju neki ventili, pa se onda sad mi zabavljamo nekom drugom pričom, da se ne bi ovo pričalo, da se ne bi pričalo o Kosovu, da se ne bi pričalo o tome kako narod živi, kako je jezivo u tim, kako su se pojavili komarci, kako tamo taj svet, vi sad to vidite po tim društvenim mrežama kad ljudi sami snimaju, ali vi to nemate na RTS-u, nažalost, koji je javni servis. Znači, javni servis je dužan da prikaže šta se zaista događa i kako su ti ljudi, naši sugrađani,
bilo gde i u Srbiji i ovde po strada, kome su ta kola išla i plivala po metar i po vode, ko će tim ljudima to nadoknaditi kad počne korozija da ih hvata? Zašto, pazite, čovjek je legalno platio neki parking i bio na parkingu i sad moj kola su mu pod vodom u 21. veku na ravnom prostoru gde nema nikakve mogućnosti da dođe do takve poplave. Znači, šta se događa? Znači, mi jednostavno nismo izgradili sistem, način funkcionisanja ovog grada je najniži. Vi imate čoveka koji se predstavlja kao gradonačelnik tog Vesića, koji jednostavno ruši bruka ovaj grad. On je to ranije služio za te prljave poslove i bivšoj vlasti. Sada ga je ova vlast još više amazao u ovoj vlasti i napravio je to do te mere da je to stvarno, više se čovjek pita dokle će mi kao stanovnici ovog grada ovo više da trpimo i da slušamo te gluposti, glupo objašnjenja i objašnjenja za ovakav užas nema. Znači, ako vi izasfaltirate i pustite pre tri dana neku ulicu u promet, a posle jedne kiše pola tog asfalta propadnite ulice, pa čekajte to, neko mora za to da odgovara. Neko mora se pita, čekajte, no šta je, sve, ajde, uzmete prirodne nepogode, ono, kako baš to, kako baš na takav način. Šta mislite sada, s obzirom na ove poplave, ovih dana se govori o tome, upravo da će biti i dalje će biti, a već ih je bilo dosta komaraca, onda da li će biti problema sa vodom, da li će voda biti dobra za piće. Znate za njihov plan, oni to će da grade i stanicu metroa i naselje na Makišu, da izvorište vode. Znači da faktički kad se to napravi mi nećemo više moći da pijemo vodu, imat ćemo tehničku vodu. Oni su probali to već nekoliko puta da lansiraju kao i mnogi poznati gradovi, pa niko ne pije vodu, svi kupuju vodu. Ne bi li ovi što bi kupovali vodu ako ne mora. Ovaj narod i onako je sirotinja teška, sad nam samo fali još i vodu da moramo da kupujemo. A u pojedinim delovima grada morat će, nažalost, jer su zagađenja ogromne. Kada smo sada pričali o Nikoli Jovanoviću, evo sad i apropo tih sudova, ovde isto ima u današnjem listu danas jedan od tekstova je sudovi da se otvore za medije. Da sudije moraju biti otvorenije prema medijima jer su u funkciji građana i njihovih prava, a jedno od osnovnih je pravo građanina da zna. Šta vi kažete apropo toga? Da li je to moguće i da li to treba? Da bi najpotrebnije da sudije prvo sude, da rade svoj posao, da sude po zakonu, a ne po nalozima nekih partijskih činovnika ili ljudi na vlast. Jer su oni sudije da bi sudili, jer vi kad dođete u sud, vi dođete po pravdu, ne dođete po nepravdu. A često smo suočeni upravo sa onim suprotnim. Znači, vi morate prvo to da postavite i mora se raščisti kompletno i ko su sudije i na koji način. Ja verujem da tamo i znam da ima jako puno i čestitih i ozbiljnih sudija, profesionalaca, kao u svakom zanimanju. Jednostavno, oni se ne vide i ne čuje od ovih koji rade kako im se kaže. E, to kako im se kaže nas i dovelo do ovoga svega, tako da vi onda apsolutno ništa ne znate ni šta se zbiva, ni na koji način se zbiva, već to saznajte post festum kad se desi ovako i neki događaj. Da li je bilo para za kanalizaciju i da li je to bilo planu da se radi? I onda je to pitanje koje se postavlja i u listu danas u jednom od tekstova, gde su otišle pare za kanalizaciju? Pa, pretpostavljam da oni imaju ogromne pare, rade šta hoće, drže kompletnu vlast, druga je stvar gde ćete vi ta sredstva da preusmerite i na koji način. I da li ćete da puštate da se nelegalni objekti poput onog na Kopaoniku grade svuda po gradu, pa da onda budu posljedica toga, ili ćete ovaj grad uvedete kanalizaciju. I kao što znate, 10 dana pre ove najave Vučićeve o izgradnji kanalizacije, on je pričao o izgradnji nacionalnih stadiona. Pa rekao, ne samo jedan, nego će koliko 5-6 nacionalnih stadiona fudbalski. I sad ne znam da li su ti nacionalni stadioni će biti predviđeni za evakuaciju stanovništva u slučaju poplava, pa onda da svi žive na tim stadionima, jer se sad pokazalo da je mi nemamo osnovne uslove za život. A to vam je voda, kanalizacija, struja. Znači, vama je to problem. Znači, vi imate naselja gde toga nema. Imate čak i u centru Beograda gde nema kanalizacije. Rekli ste mi da negde u centru grada isto ima dosta vode. Nisam prolazila tim delom. Pa bilo je sad. Pa povlačila se svuda. A gde je bilo? Pa bilo je od
Trga Nikole Pašića do, bilo je u, kažem, ovo dvojim radovim u 27. marta. Bilo je svuda vode, znači, kako vam kažem, kiša pada, ali očigledno ta kišna kanalizacija ili se ne održava, ili negde zazidana, prezidana, zabetonirana nekim pločama, nemoguće, koliko god kiša pada, da toliko baš nigde ne funkcioniš. I da toliko dolazi do zagušenja na toliko mesta u gradu. Znači, pa se tako prođe kiša, pa onda opet to ne ide ta voda tako lako, znači postoji da ona ne otiče, znači nešto nije u redu, ili se to ne čisti, ne održava, znači ima mnogo sumnji šta se radi i kako se radi od tih kanala. Jeste, ovi pored vode su Ovča Borča, ali kako vam kažem, pored vode su 20 godina, pa se ovakve stvari nisu dešavale na ovakav način, znači nešto nije u redu. Ajde da vidimo šta to nije u redu, da vidimo ko je odgovoran za to, a ne priče, danas stadion i sutra leteće automobili, prek sutra pomeramo brda i doline, onda izvozimo nogice u Kinu, sada pravimo kanalizaciju za Ovču Borču, Krnjaču, sve to su odjedno, i to vam deluje kao, kako vam kažem, kao ta predizborna kampanja, budućnost Srbije. Budućnost Srbije je ovo. Pogledajte kakvi su nam autobusi, ko se vozi autobusima i gradskom saobraćaju, pogledajte na što to liči. I u njima je bila voda. To su građani snimali, gejzeri su išli kroz autobus, znači kupali se ljudi u autobuse. Sklone se od tramvaju, ono to je jezivo. Znači, još joj kaže, prosto čovjek ne poveruje. E sad, šta je opasno? Opasno je što su se mnogo ljudi naviklo da je loše. I pod onom pričom može da bude i gore. Toliko je loše da može da bude i gore. Ljudi nekako idu, pa to nekako teče, ali to nije. Ajde da počnemo pričom da može da bude mnogo bolje, a može. Znači da ovo ne mora da se događa, bar ne na ovakav način i ovako drastično. Da, stalno pominjamo te i vrtimo se oko tih radova u glavnom gradu u Beogradu. Kako vi to komentarišete, radove oko Narodnog pozorišta u centru, svuda se sada radi? Ugroženi su životi ljudi, kažemo. Na koji način? Pa na koji način? Ne možete idete u snabdevanje, ne možete parkirati kola, ne možete da dođete. Tamo u starim delovima grada su uglavnom i stariji ljudi. Znači, kažem, evo, uzmite sad od 27. marta ovamo, evo sada eksperiment, treba dovesti Vesića, da vidimo gde će da odnese đubre, kako, na koji način, koliko treba kilometar da ode da nosi đubre, a da imate 80 i nešto godine, kako dođe do prve prodavnice, kako se provuče gore do pijaci i kako se vrati kuće. Znači, najosnovnije stvari. Znači, to je potpuno ugroženo. Znači, vi ste bili dužni da napravite prelaze neke stanovništvo, dok se ti rado i rade. Pa ste tamo, nema ko izvodi radove. Nema dok li će ti radovi trajati. Znači, prosto neverovatno. Znači, moj neki utisak da po količini radova koji su započeti, a ne dovršeno, Karađorđevi dalje nije dovršeno. Znači, kao da se žele potrošiti pare i sredstva i da je tu neka ozbiljna ugradnja ti koji to rade za što kraći rok. I da je to jednostavno sada trka, otvoriti 50 gradilišta, jer od toga se vrte neke pare i zarađuju. Nema racionalnog objašnjenja, drugog nema. Znači, sve vi to možete da radite, ali postoji način kad se to radi, na koji način. Zašto radite? Zašto ne radite za vreme kad je Beograd prazniji, kad odu godišnji odmor i krenu? Zašto radite u jeku kad se ovo sve dešava? I na sve to, kad vi to uzmete, pouzmete maturante, pouzmete krađu ovih testova, onda vi vidite da živite u jednom potpuno neregularnom društvu gde pravila određuje jedan čovjek i njegova kamarila koja se bogati svakog dana sve više i više i koja svakog dana sve više i više ponižava ovaj narod i ove građane. Jednostavno vi vidite mržnju, vidite prezir njihov prema građanima jer taj građan je kao nešto traži. Pa ti si dužan, ti si sluga tih građana, a ne obratno. Nismo mi sluge njihove. A metro? Pa metro je to, možete misliti. Ja sećam se u ovoj predizbornoj kampanji za grada, evo je Žika Šarenica kopao na Mirjevu, zakopao je prvu lopatu stanice na Mirjevu i sad vam je tamo, tamo je dečiji park, ne znam, da će sad ruše ponovo park, pa kopao je kakav sam i metro. Na ti koji su to radovi ozbiljni i ozbiljne priče i ozbiljne pare koje su potrebni, ne možemo rešiti u kanalizaciju, ono je metro. Sad zamislite da imamo metro, pa to bi se išlo, to bi bio rafting kroz metro. Znači, taj metro bi bio sigurno pun vode, kompletno, ne bi se ispraznio narednih 6 meseci. Ne daj Bože, stradali bi ljudi.
Znači, metro je ozbiljna investicija, ozbiljan plan, ozbiljne stvari moraju da se pripreme da bi se radilo. Ne to tako, neko zakopa jednim mašom i sećate se da su oni u vreme izborne te kampanje prodavali čak i karte za metro. I što je najstrašnije? Neki ljudi su se primili toliko, neki su ljudi pričali da veruju čak da postoji metro u Beogradu. Na Vračaru je bila ona lažna stanica, ako znate, kod Kalenić pijace, pa su se tu prodavali kao karte za metro, pa su ljudi uzimali, misleći da stvarno tamo postoji neka stanica, dok se nije šator sklonio, pa su vidjeli da nema ništa. Žalosno, kažem, to je jedno iživljavanje koje se nadam da će da ima neki svoj kraj, jer svako zlo, kako vam kažem, ima neki kraj, ono je ograničeno samo po sebi. Zlo ne može da bude večno. Jednostavno, ja se nadam da će i ovo zlo prestati i da će se naći načina kako da se na najbezbolniji način oslobodimo tog zla. U ovom našem razgovoru svakako ste pomenuli i test za matematiku. Kako to komentarišete? Šta se desilo? I da li generalno deca treba da polažu te testove za upis u srednju školu? Šta mislite? Ovdje je sve neregularno. Zamislite vi kad BIA, policija, vojska čuva testove za matematiku. Zamislite vi kakav je to stres, kako je to ludno, kako je mi zemlji živimo. Ovo je drugi put da se dešava za vreme ove vlasti. Ista stvar, s tim što je onda prvi put poništena, znači matura, pa su i upisani prema ocenama, sad to nisu smeli ili nisu hteli da dozvole, ali šta god je, vi imate vama đaci, vi se raspravljate sa đacima od 14 godina. Vi pljujete decu koja traže neka svoja prava, zato što su na ulici. To je žalosno. Kad su bili ovi protesti, vi ste kordone policije isterivali na decu. Hapsili studenta. Znači, potpuno jedno nenormalno, iracionalno ponašanje. Zašto? Zato što tu mora neko da odgovara. Zato što taj koji u čije školu išao Vučićev sin, mora da podnese ostavku. Zato što kažeš, ne, no, neće podnese. Pa smeniš ga. Ali ne ti. Ali tu se pominje isto i dete od kuma od Đilasa. Pa dobro, ali kako je dečko ide u školu, maturantov, ono, mali maturant, kakve on veze ima, vi dečko objavite, znači maloletnom detetu objavite ime i prezime, ko je, šta je, kakve su to gluposti, onda ga optužite za nešto što nije radio, sad pazite, to dete treba da ide u srednju školu, treba nastaviti neko školovanje sa tom pričom, nekom koju ste vi lansirali preko svojih medija, gde ste izmislili, tako zato što je bio sa svojim drugovima. Zato što nije hteo da se izgleda, šta je trebalo da radi. Znači, za mene je čudno zašto roditelji više nisu podigli dževe, osim pojedinaca. Zašto profesori njihovi nisu skočili. Znači, mi da bi promenili nešto, mi moramo svi da se pobunimo. Mi moramo svi da ustanemo. Znači, nije bitno da li ima neko maturanta, znači, protiv principa, protiv načina na koji ovo sve funkcioniš. Znači, ako se ne budemo bunili, onda će ovakve stvari prolaziti. Danas je matura, sutra su poplave, prek sutra je ne znam ni ja šta, a sve je posljedica izbora ljudi koje je postavio, kojim je sudbinu odredio jedan čovjek, on se zove Vučić. Znači, potpuno se sve vrti oko toga. I ti ljudi, niko ih neće pomeriti dok on ne kaže da je vreme da se pomeri. Vi imate onu njihovu, onu sumanu tu sednicu glavnog odbora gde on određuje o tome da li je on video snimak, da li je Babić vozio ili nije vozio. Nebitno, poginula je jedna žena, poginula je majka, troje, četvrno dece, koliko već ima. Tamo je neko, ona je ubijena nedužno, tako što je stala na rampi naplatno da plati. I sad, prvo taj snimak niko nije video. Da li je vozio, on nije vozio. Nije Vučić pozvan da određuje ko je vozio, ko nije vozio. To je broj jedan. Broj dva, njegov je najveća zamerka što ovaj letuje na Hvaru ili na Brionima, ne letuju Sopot. A nije zamerka šta si ti radio. Gde je tvoja odgovornost za ovo to što si, da li si bio u kolima ili da li si vozio. A onda da vidimo kako je to vozač koji je vozio nepovređen, a ti sa takvim povredima. Šta se tu desilo? Da saznamo bilo šta o bilo čemu. A ne da nam Vučić tumači ko je ubio pevačicu u Borči. Možda čudi me da je sad nije spomenuo kad je obilazio Borču. Jer je tad isto tvrdio da on ima saznanja šta i kako. I na kraju ništa. Znači, jednostavno, se naučimo redu, nisi ti tu da pričaš ni o profesorima, ni o ovome, ni o onome. Ti si bre da radiš svoj posao, ti si sluga ovog naroda, možda radiš da se baviš državnim poslovima, ne
da li je neko ko je ubio pevačicu i šta radio i da li Babić tvoj letuje na Brionima i gde ko letuje, o čemu se radi, ko nosi Chanel tašnicu, ko nosi ovako i onako. Pogledajte dokle smo mi došli. I to je taj reality koji praktično mi živimo. I vi to kad slušate, vi se pitate da li je ovo moguće. Da li je ovo moguće da mi slušamo? Da li je moguće da se stopiraju? Ne da se... Upravo ti reality programe. Pazite, reality je sad širok pojam, vi znate, vi ste žena sa medije, imate reality koje su konja, koje nisu štetni, kako vam kažem, koje su neka takmičenja, koje imaju neku svoju funkciju. Mi govorimo o ovim realitima, kad mislimo o realitima, mi mislimo na ovo što je kriminal, da imate dve, tri dame lakog morala, dva, tri polukriminalca ili kriminalca, da imate šoder list i šljam koji vam na najgori način saopštava nešto što je potrebno. I onda u okviru njih dolaze i pojavljuju se tu i razni političari koji su deo te šoder liste, jer oni preko toga i vlade. I to vam držite kao programe i tako dalje i onda imate tu sprdnju tipa da je ovaj sveštenik dolazi da celiva buduće rejtinge neke serije i tako dalje. Čudi me da nisu već doveli nekoga ko već nisu, ja ne pratim te u reality sveštenike. I onda vi imate spoj gde ljudi misle da je to život, gde se oni tuku, da je nasilje svakodnevno, da ako nema nasilja, ništa od toga. Mi smo i te reality je sveli na to, isključio. A reality imaju u nekim drugim državama, imaju potpuno drugačiju ulogu i drugačije tematike. A ovde je, znači, seks, maltretiranje, ko će koga, ko će na koga, ko je koga prevario, ko je koga istukao, ko je koga udario, ko je kome nešto podvalio i to je glavni nivo rasprave i sve je svedeno na to. I to naravno da bi trebalo da postoji ovaj REM, da funkcioniše kako funkcioniše, postoji REM, a ne funkcioniše, to bi moglo vrlo lako jednostavnim potezima pera da pozabranjuje sve i onda toga ne bi bilo. Što se tiče, dobro, kad govorimo o letovanju, onda mnogi od nas letuju, odnosno mnogi ljudi letuju u Crnoj Gori. Šta vi kažete apropo tih događaja, da ne kažem problema sa Crnom Gorom? Pa to nije problem sa Crnom Gorom, to je problem sa ljudima koji vode takođe vlast, koji su vlast u Crnoj Gori. Ta priča oko uzimanja crkvi i manastire jeziva sama po sebi, to zaista niko živi nije pokušao. Vi kao što vidite, nijednom se nije Vučić oglasio oko toga, niti je reč prozborio. Ja se bojim da je tu uvertira i predigra za ono što nam sledi na Kosovu, jer kad budu to sproveli u Crnoj Gori, kad budu pouzimali sve po principu teritorijalno, pouzimali manastire i crkve pravoslavne, da nas to čeka i na Kosovu. I da je to u stvari samo predigra... Na Kosovu, da. I da je to samo predigra za to što sledi i da u toj predigri, u toj kombinatorici kako režima u Crnoj Gori, tako učestvuje režim u Srbiji. I da znaju da se tako povlače potezi, jer svaka zemlja, svaka država gde bi njihov narod na način na koji je ugrožen u Crnoj Gori, na način tamo nije samo ugrožena, ali da kažemo nije samo srpski narod ugrožen je pravoslavni narod, jer u te hramove idu i ovi koji se izjašnjavaju kao Crnogorci, ali doživljavaju svoju pravoslavnu crkvu kao nešto zajedno. Znači, ne, nije srce. Znači, to je i hrišćanski problem. Ali vi jednostavno se to svelo na partijski i sada vlast u Crnoj Gori hoće da napravi svoju partijsku crkvu tako što će oduzeti imovinu Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Istovremeno vi imate Vučića koji pravi ovde svoju partijsku crkvu uz pomoć pojedinih vladika i patrijarha gde određuje ko je pogodan, a ko nije. Znači, svi ovi koji mu osporavaju bilo šta, oni nisu adekvatni za crkvu i oni pokušavaju da stvore preduslove da se stvori ponovo jedna SNS, da kažemo crkva, koja će samo aminovati ono što Vučić kaže, zamisli ili uradi, što već rade njegovi saborci, da kažemo tako. Evo, čitamo ovde naslovnu stranu, vidimo ovde naslovna strana današnjeg lista Blic, Ana Brnabić i predsednik Vučić razgovarali o njenom angažmanu, premijerka će postati član SNS-a.
To je velika stvar za SNS. Pojačanje Srpske napredne stranke. Da, veliko pojačanje. Ona je inače postala onako vrlo ozbiljan jastreb SNS i dok nije bila član, sada se, kad postane član, valjda će se tek onda opustiti i onda ćemo vidjeti s kim mi zaista imamo posla. Evo, Srpska, pošto smo pričali i o Crnoj Gori, ali smo pričali i o Kosovu, pomenuli ste Srpska crkvena i kulturna baština ugrožena upravo na Kosovu i Metohiji. Sjedinjene Države i Evropska unija traže zaštitu manastira Dečan. Šta kažete apropo toga? Eto, gde je Srbija koja traži zaštitu? Gde je vlast ova koja se tako brine za srpske interese? Pa naravno da je ugroženo. Mi smo ugroženi ne samo, nije ugrožen naš narod i crkve, mi smo ugroženi u Beogradu, ugroženi smo u Vojvodini. Znači, nas je sopstvena vlast ugrozila. Ugrozila nam postojanje. Ne treba, nisu nama potrebni neprijatelji, niti bilo ko sa strane, bilo šta da radi kad imamo ovu i ovakvu vlast. A šta kažete apropo ovoga? Međunarodne misije štitile krivce za zločine na Kosovu. Pa, nisam iznenađen. To je, što kažemo, u duhu njihovih misija i da štite interese svoje, ako u te interese spada i da se zaštite krivci ili zločinci, oni će to vrlo rado uraditi. Što se tiče ovih subotom, što izlaze ljudi, što se tiče protesta, kako to ide, koji su zapravo vaše viđenje, imali nekog rezultata, imali nekih rezultata, imali nekih pomaka? Kako da ne, pa pazite, da nije bilo tih protesta, mi ne bi saznali za mnoge likove, razne jutke, Simonoviće, ovog što je pokušao spali našeg kolegu u Grockoj, znači zahvaljujući protestima se za njih saznalo i za tog Babića se zahvaljujući protestima saznalo. Zahvaljujući protestima je izvršen određen pritisak koji je doveo do toga da Evropska komisija ipak napiše jedan prvi put posle 7 godina izuzetno negativan izveštaj o onome šta se ovde dešava i o slobodi medija, i o korupciji, i o svemu negativnom što ovo, to je još uvijek blago kako je stvarno, ali je zaista prvi put. Dakle, u tom smislu protesti su dali svoje rezultate. Narod i građani moraju da porade ili to proces na sopstvenoj svesti. Mi smo počeli sa time da neki u Češkoj izađu samo zato što je Evropska komisija rekla i izađe 200.000 ljudi i traže ostavku premijera. Mi nemamo tu još uvek svest, nikad je nismo imali, nama je svest ubijana. Ovih poslednjih 7 godina je to otišlo u neko stanje, ajde da kažemo, zen faze koja se polako otkravljuje, koja se budi, koja nekako ljudi počinju da shvataju gde žive, u čemu žive i da počinju da veruju da nije ono što im se prezentuje svakog dana, da to nije istina. E sad, za taj preokret, za tu količinu i masu ljudi koje će u jednom trenutku se pojaviti, siguran sam, na ulici, potrebno je neko vreme, potrebno je da stvari ono dogore do kraja, a one su vrlo blizu, i kad to bude se dogodilo, onda će, mislim, onda će se o tim protestima i o svemu što se dešavalo potpuno drugačije govoriti. Ovako to ide nekim svojim tokom, ljudi gledaju, ajde da kažemo, sebe, ljudi su uplašeni za sebe i svoju budućnost, za svoju decu, za način kako će dalje funkcionisati u ovom gradu ili u ovoj državi. Većina ih pokušava ako može da pobegne odavde, glavom bez obzira, što je strašno. E sad, u jednom momentu će morati se podvući crta i ja se nadam da će ta crta ili to klatno preći na ovu stranu ljudi, naroda koji se pobunio s pravom i da će se stvari vrlo brzo iščistiti na način da mi dođemo u poziciju da počnemo konačno jedno da pravimo jedno pristojno, normalno, civilizovano društvo gde će ljudi živeti od onoga što proizvedu, od svog rada, te će plate redovno, neće biti incident, neka normalna pojava, te će ljudi uplaćivati dažbine, poreze i ovo sve na najnormalniji način, da će jednostavno stvari funkcionisati kao što funkcionišu u većini zemalja u svetu koji
a mi hoćemo i želimo da se priključimo ili da budemo deo tog sveta. Ja mislim da mi to možemo, mi imamo potencijal za to, pojedinačni pre svega, ali za nešto tako moraju ljudi da shvate da moraju da se žrtvuju i da moraju da podnesu određene žrtve i određene rizike da bi se nešto promenilo. U suprotnom, jako će teško ići. Ćutanje, ja sam jednom davno rekao da kad bi za ćutanje se ovde kažnjavalo u Srbiji, mi ne bi imali dovoljno zatvora da ih napunimo samo od ljudi koji ćute. Vrlo bi malo ljudi išlo i šetalo se slobodno ovim gradom. I kad bi pitali te ljude zaista zašto ćute, oni ne bi znali da vam kažu racionalno da vam odgovore. Nije to samo strah, nego to je neko čudno stanje, neka svest koja nas potpuno vodi u neki sistem odakle nema izlaza. Vi ste potpuno onda zatvorni. Ćutite, trajete, živite, nikom ništa. Jednostavno, život prolazi, vi provodite to što neko kaže, kako kaže, i vi praktično ste samo jedan moderni rob. Ne shvatajući da upravo svojim angažmanom, svojim pobunom, svojim ukazivanjem, načinom, da kažete neću ovako, zašto bi dozvolio da me neko maltretira, zašto moramo da idemo da se vozimo u autobusima koji se raspadaju, ako to ne moramo ili ni za drugi stvari da živimo ovako kako živimo, sve se to da i može promeniti. A da li postoji neki strah među ljudima, među građanima? Pa strah sigurno postoji, strah je ljudska i da kažemo osobina i prirodna da se ljudi boje ako vi prebijate studente, pa ste, jedno, pomenuli ste te proteste, kažu kao protesti su propali u gasu, onda tuku organizatore protesta. Pa što bi sad tuku neko organizatore protesta ako su ti protesti propali i nemaju nikakvog uticaja? Zašto to odjedno? I ko su ti ljudi koji tuku te ljudi? Ko da izdaje naređenje? Na koji način se to sprovodi? Tako da, ajde, vidjet ćemo kako će ovo leto da ide. Da, kako će tokom ovih letnih meseci ti protesti dalje se nastavljaju. Teško u toku lete i žurku, teško da napravite od 20 ljudi, a kamoli protest. Ali da jednostavno vi vidite da ljudi sami su se organizovali, nije Vučić slučajno išao, tamo je blokiran bio put. Znači, ljudi sami izašli da protestuju. Znači, kako vam kažem, muka kad je došlo voda do grla, pa su izašli i blokirali put. Tako da, ja očekujem da će se još ovakve stvari dešavati i da će ljudi, nije potrebno vama opoziciono delovanje da bi se borili za svoja prava. Svako u svom segmentu, u svojoj oblasti, u svom zanimanju bi trebalo da se bori i pokuša se izbori za svoja prava kojemu pripadaju po zakonima ove zemlje. Kažete da postoji nezadovoljstvo i da može doći do te jedne granice potpunog pucanja. Šta mislite, kada bi to moglo da se desi i da li će se to desiti u skorije neko vreme? Priča se ubrzava, kako vam kažem, ova vlast ide svom kraju, kako vam kažem, stvari i načina koje se oni ponašaju, to pokazuje. Sad, koliko će to trajati plus minus, jako je teško prognozirati, ali u svakom slučaju će od jeseni se još više ubrzavati stvari i oko Kosova i oko našeg stanja uopšte u društvu koje je postalo neodrživo, neizdrživo, znate, vi ne možete danima i mesecima da slušate i gledate ujutru, uveče, u podne, po dva sata vanredne konferencije Aleksandra Vučića, šta on priča, na koji način priča. Vidite, pogledajte sad, oni stalno su pričali, on govori kako su to nešto potpisali, te integralne prelaze, da je to potpisala bivša vlast. Izašao je papir da je to za vreme njegove vlasti to potpisao Ivica Dačić. Oni odbijeni i dalje. Znači, imate papir da su to oni uradili. Znači, čak i opet, čak su priznali ovi iz SPS javno. Ali on tera neku svoju priču. I sad, zašto je ta borba koja je možda građanima daleka za slobodne medije? Vi, ako nemate medije, delimično, ne skroz slobodno, ali delimično, gde možda se sazna, recimo da je supruga Danila Kiša odbila u Subotici da njenog supruga predlože posthumno za počasno građanje. Gde je napisala jedno divno pismo o toj i takoj vlasti. Jer taj tamo Laban, to je nešto čupo grkljane i radio razne stvari i pretnje, tamo sprovodio ono, je to uradio. Pogledajte njihovu bahatost, otprilike Danilo Kiš je svačin, mi ćemo raditi što mi hoćemo. Pa čekaj, ne možeš da radiš. O tome se i radi. I sad zamislite da to pismo pročita neko na RTS-u ili niz ovih događaja koji su na dnevnom nivou. Sad zamislite da se izveštava zaista stvarno šta se događa. Pa ljudi bi mnogo brže eksplodirali i mnogo bi brzo rekli, pa čekaj, šta je ovo?
Ovako kad ljudi ne znaju, kad vi to, pa ste, ma, kolika je gledanost ovo sad što mi sedimo, ili na N1, ili ovo danas, to je sve ništa spram jednog tabloida Vučića, koji tamo izmisli ratove, stiže, prvo nam je stiguo S-300, sad je, sad ne samo S-300, sad je S-400 stiže. Tu je neki oružje, neko, tu se preti ratovima, državnim udarima, Vučića ruše, tu se prave emisije, tu se prave, jedno, proizvodi se program koji faktički ne postoji. I sve je laž. I da bi se ta laž odagnala, to je jedini način da imate prave informacije o onome što se dešava. Beograd potrebno jeste. Je to nedopustivo? Jeste. Ali ko je za to odgovor? Ajte vidi. Taj ne može više to da radi. I idemo tako redu. Ko je, kako divlje svinje se šetaju po centru grada? Ko je to vidio? Je to moguće? Ko je kriv za to? Taj ne može više to. I tako redu. Pa onda do fudbala, do fudbalskog saveza, do koga upravo, pa do svega, pa do... Šta do fudbala? Šta do fudbala? Pa eto, tako što izgubite 6-0 od Ukrajine. Što na čelu fudbalskog saveza sedi neki kokez koga je postavio Vučić. Strašno. Pazite, samo gde nisu pokvarili. Znate gde oni ne mogu da pokvare? Oni ne mogu pokvare tamo gde imamo, recimo, vaterpolo. Gde je struka ostala. Znači, oni samo ako struku izbace, uvijem gotovo. Onda taj kokeza dovede Krstajića, pa onda neće Krstajića, nego će nekog Đorđa. Oni dovode svoje. Da rade šta hoće. Evo, sad smo pobedili u vaterpolu. Pa dobro, u vaterpolu, zato što struka, zato što postoji, zato što stoji kontinuitet struke. Znači, struka u nižim kategorijima vi izbacujete svake godine po 3-4 vrhunske vaterpoliste. I nema mnogo prostora za muljanje, za pare, ono potrebno je krvav rad. Znači, krvav trening, krvav rad, da bi to napravili. Znači, nema trangi-frangi. I ne može, ne mogu izraditi. I onda to njima nije interesantno. Njima je to interesantno ovako kao super, kao pobedili, ali to nije to. Sa zavisno da smo pobedili u futbolu Hrvata. To je bilo ozbiljno. A da bi pobedili Hrvata u futbolu, mora ozbiljna rada bude. Tamo ne može da bude Kokeza i Krstajić i ekipa. Evo, tome se radi. Znači, a kao svi volimo futbol i najviše su pare i ulaganje i hoćemo stadione nacionalno, ono, ko da igra na tije stadione? Ko da gleda to? Koga da gleda? To je jadi, bede i čemer. I način kako se peru lakše pare i kako se preko i uz pomoć određenih nazovi navijačkih grupa kontroliše ceo ovaj sistem u državi kojom vlada ovaj jedan čovjek. Šta mislite, imali problema u kulturi? Kako da nema? Pa kultura je isto potpuno pačena, naravno u zapećak. Znači, vi imate praznik nekulture. Znači, vi imate samo način obraćanja predsjednika, premijerke, ministara, njihovo ponašanje, to vam je sinonim za nekulturu. I kako onda vi možete da u kulturi nešto imate pojedinačne neke stvari, kako vi možete da očekujete? Znači, počnemo od takve stvari, pa do ulaganja. Pogledajte ko se postavlja na čela ti pozorišta. Kako oni funkcionišu, koji je način njihove komunikacije, strašno. I to je, kako vam kažem, to je, ali šta je problem? Moraju radnici iz kulture da se bune, kao što moraju novinari i kolegi da se bune protiv ovoga što se šta, ali svi čute. Imate samo pojedinačne slučajeve, te poseku, oni postradaju i nikom ništa. I ovi svi neki vas sretno tapšu vas po ramenu, ovaj se završi se to tako lepo, ali suštinski se ništa ne promeni. Boje se. Pa, da li se boje? Pa ja ne znam, ja verujte, sve što više o tome razmišljam, sve manje imam opravdanja za taj strah. Pa svako se boji, ali kako se neko ne boji? Zašto bi se neko manje boji? Zašto bi neko više rizikovao, neko manje? Ja mislim da je to jedna stvar karaktera, da je to jednostavno ljudi, da ta priča, imam staru majku, nezaposlenog muža ili ženu, dete ovako ili onako, to je jedna postala, meni to već postalo dosadno kao način opravdanja zašto se neko ne boji. Ja mislim da čovek jednostavno, ako je čovek i ako hoće da hoda i da ide uspravno, da on mora da se pobuni na svaku nepravdu, gde god ona bila, kakva god ona bila, po cenu stradanja sopstvenog. Vi ste dugogodišnji novinar lista Večernjih novosti, i dalje ste tamo, ali... Pa da, ja sam u zovu tamo odavno, što bi se reklo, po kazni, i to je tako ostalo. Nažalost, ja sam čak njih dobio i na sudu, ja imam pravosnažnu presudu. Koga? Večernje novosti, pravosnažnu presudu, gde je sud. A ko je bilo, je li bilo neko objašnjenje?
Kako je bilo objašnjenje? Oni su, sud je rekao da je to učinjeno na nezakonit način i da ne postoji nikako opravdanje što se tiče posla, znači da je odlučivala drugim rečima politika, rasna, verska ili kako doćete, mržnja, naravno, nešto tako, znači sud vam donese presudu u kojoj jasno piše da ne postoje zakonski uslovi i da ne postoje poslovni razlozi. Znači, e sad naravno da vam sud neće napisati da su politički razlozi, ali vi ovo kad čitate između redova, ako vam kaže šta je ovo, šta je ono. A kada se to desilo? Pa to se desilo još prošle godine, ali problem je što vi ne možete da primenite tu presudu. Znate, vi imate problem u ovoj državi da ljudi kad dobiju na sudu, oni ne znaju šta će s tim, jer su umeđu vremenu promeni stanje u tim firmama ili te firme nestanu, ili se promeni vlasnik, pa oni se toga ne pridržavaju, pa je tako, novosti su ušli u taj UPPR, pa kad je UPPR, sad umeđu vremenu su ponovo novosti na berzi, ponovo se negde menja status njihov, vidjet ćemo, one će biti ponovo najverovatnije podržavljene, pa će biti ponovo prodate i tako dalje. I niko nismo ono u 24 privatizacije raščistili šta se dogodilo ni sa jednom, pa ni sa novostima koje su bile visoko kotirane u tim privatizacijama, a već ulazimo u novu. Znači, kako vam kažem, to je slika našeg stanja i sad vi jedino šta možete pojedinačno, kao naša koleginica, oni su uspeli da istrajk glađu obesmisle kod ljudi. Jednostavno kao neki lični čin, kao neku ličnu dramu. Znači vama i to, na koleginica što je iz K9, štrajk glađu, oni su to obesmisle, šta je postignuto, ništa. Zašto? Zato što ne postoji solidarnost kod kolega, ne mislim samo na medije i na novinare, nego ih nema nigde. I uvek kad neko postrada, ljudi se povlače. Tako vam je u slučaju napada na sudiju Majića. Nije za mene iznenađenje šta priča vladajuća stranka o sudiji Majiću. Iznenađenje zašto ćute njegove kolege. To je problem. Znači vama da ustane 20-50 sudija. To je ozbiljna priča. Drugačije bi se karte delile, drugačije bi sve bilo. Tako i ovo, i u ovom slučaju, da ustalo 10 kolega u večernjim novostima koji znaju da ovo sve nije istina. Pre nego što smo došli do suđenja i isterivanja, 90% stvari se ne bi desilo. Jer je jednostavno onda druga priča. I tako vam je svuda, u svakom zanimanju, u svakoj oblasti, jednostavno, ne znam, nešto nam, nešto smo, ja kažem, kad bi naši pradedovi se probudili, ne daj Bože, ono bi se svih nas odrekli. Jednostavno, ili dedovi tu, jednostavno, ne znam šta se ovde napravilo, kako smo mi, mislim, može se to analizirati, ima neke objašnjenja kako smo mi uopšte dospeli u ovu situaciju, da se ponašamo kao da ne postojimo, kao da više nismo živi, kao da smo izbrisani s lica zemlje i da jednostavno lelujamo kao neke senke ovde po gradu i po ovoj Srbiji i tako proživljamo te svoje blagodeti života. I ove subote, protesti u gradu Beogradu? Biće, da. Pa protesti su u Beogradu, koliko ja znam, će se nastaviti. U ovim drugim gradovima, ko bude mogao i ko bude imao snage da nastavi. Ja ću konkretno, ja to znam da je u četvrtak jedan protest u Negotinu. 27. juna? Da, 27. juna je u Negotinu. Tamo ću govoriti na tom protestu. I to je ostavljeno tim organizacijama u tim gradovima da vide ljudi koliko ima snage, koliko ima volje da se ljudi skupljaju. Ljudi su navikli da šetaju, nekima smeta vrućina, nekima smeta i komarci, ali u svakom slučaju ljudi opet dolaze i veruju da će upravo svojim dolaskom i svojim prisustvom dati neki primer drugima kako se treba ponašati i buniti protiv ove vlasti. Hvala Srđane, evo 11.53, došli smo do kraja izdanja ove jutarnje kafe. 27. juna isto tako, znači u četvrtak, i Igre bez granica, čuli ste, dama je bila tu i najavila je to, tako da eto preporuke i za to već ujutru od 9.30 možete da odete tamo i da propratite zaista fin i zaista human događaj, a naravno sutra moja koleginica Mirela Živković sa vama pije kafu i ja vas očekujem u četvrtak, 25. junija danas. Ja vam želim prijatan dan. Kažu, možda će biti malo kiše, ali zato u četvrtak će sigurno sijati sunce. Ja sam Brina Pešić, puno vas pozdravljam. Doviđenje.